I naše lote. Ja zaboravio da su oni jako toliko. Messi. Ovo je uzvišeno. Nema faul. Uzmimo loptu. Izbi. Let go. A popravića drugom poluvremenu. Asi, da puštaš loptu njužnu. Puštaš ti čuvaš ti. Ne, to je... Nam. Easy. Pazi. Mr. Strong. To je bilo put, nam se. Šaj dalje. Messi ide. Ide Messi. Šutira i pobiš gola. Idemo. Neto. Nadam. Benzema. Mjesto. Bale. Ne, izbio. Dobar. Faul. Hoće bi žuti. Pušta žuti. Sudi. Kaj dalje? Messi. Dodaj dole. Nemoj. Alo. Nema faul. Oduzim. Idemo dalje. Prodajem skriva. Ne može bez, ja ništa ne mogu ga snimati. Morat ću ga snimati. Uzmi loptu. Da ti radiš, ja trči. Nadan. 1-0 vodi. 1-0 vodi. I 40 minuta. Namo zebav. 40. Još će možda biti 2 minute, nada šak. Ne tu. Trčimo. Trči Benzema, ne uspjevao. Minuta nadoknadi. Samo mi napad ostaje. I napad. Napad mora biti. Hoće bit gol! Ništa gola! Igrača. Ovi guraju se, Džemo, šta je ovo? Nemoj žuti, Ti ovdje nećam ništa. Što ima priča, ba?
Messi, hoće li stići Messi? Dobro, stigo je. Jel tu korner? A? Dobro, offside je konji na stres. Primimo gol. Što? Šta je sad? Pa ne mogu, vidiš. Nisam ušao ni u kaznu. Gdje nemoj... Oma se udar. Ja, ti si bar primio gol. Što? I stiže Neymar. Neymar. Ne uzmi malo. Pobježi. Nemoj gol. Hoće li biti? Izbijalo. Koja šans? Zonji. Trči. Nema da... Kork. Ne, go! Go! 2:0! Evo da ja dat jedan gol. Za mene, hvala, ako sudje, bravo. Šalim. Pa koš dole, ja sam... Bravo. Pa evo, šut! Trči ti, trči. Bravo, bravo. Bravo, ej. Pa kad ne mogu šuta, šta ti šuta? Vidiš? Kad su brzo. Da, šta je mnogo? Ma, di ćao primi govan. I sam ja... Sad mogu jedan crveni pas. Kraj. Thank you.